počelo Na kom kanalu moće, biće na mom kanalu miroljupetrović.com, a kogod želi može taj video da preuzme i da ga postavlja na svoj kanal, gde god hoće, znači sve moje knjige, svi moji videomaterijali, sve što ja radim, mogu svi da koriste, naravno da ne zloupotrebljavaju, ali mogu da sve što sam ja postavio i sve knjige koje sam ja objavio i koje stoje na sajtu miroljupetrović.com i na mom YouTube kanalu, mogu, što se mene tiče, besplatno da se distribuiraju. Ako neko hoće da prodaje moje knjige, da prodaje moje videe, nek prodaje. Ja sećam kad sam bio u Nemačkoj, pre jedno 15 godina, ja držao predavanje, tad internet je bio razvijen, ali ne toliko. Ja došao, ja sam svima dao da slobodno distribuiraju moje materijale, i knjige, i sve. Ja ne tražim zaradu od toga, samo da se širi zdrava priča, jer u mom načinu razmišljanja što se biznisa tiče, Bog kontroliše sve pare. I ako ti radiš jednu stvar koja je za dobrobit čovečanstva, za dobrobit ljudi, Bog ima načina kako će da ti namesti poslove da ti zaradiš novac, razumiješ? A ne da sve gledaš da zaradiš, kao što rade mnogi Amerikanci, razumiješ? Oni objave dobru knjigu i ta knjiga, samo ako dobro platiš, možeš da dobiješ do te informacije. Ja radim drugačije, ja sve knjige stavljam odmah da svi mogu besplatno da čitaju, ko hoće da kupi, neka kupi, ako neko hoće da ima ono hard copy da čita iz ruke, ali ima i u elektronskoj formi da ima besplatno. Ja, na primjer, više volim da čitam u elektronskoj formi. Na ekranu, na laptopu mogu da uveličam koliko hoću, da, i tako dalje. U svom slučaju, bio ja u Nemačkoj, pozvali me da držim neku seriju predavanja nauka i Biblije i tako dalje, i ja otišao u Nemačku, održao vikend predavanje, petak, subota, nedelja, i posle predavanja ja donao 20 DVD-a, ne znam koliko, 23 sam ponao, na svakom ima po 15 mojih predavanja, ja sam tu održao 2-3 predavanja, ali ima na disku 15 predavanja, na drugom disku 15 mojih predavanja, i onda sam ja svaki od tih diskova prodavao za 5 evra. Ima 15 predavanja za 5 evra, razumiješ? I došao ja tamo i završim ja predavanja, i rekao, ja kažem, evo, ako ima neki pitanja, ja ću ostati posle predavanja, možda pite, bit će tamo za onim stolom, donosam neke diskove sa nekim mojim predavanjem, koga interesuje može da kupi, i ja došao i stavio one diskove tamo, i dolazi neki čovjek i kaže, pošto ove diskove? Ja kažem, svi su 5 evra. 5 evra. Pa kaže, ovdje ima 15 predavanja na jednom disku. Rekao, da. I to 5 evra. Pa rekao, prijatelj, ako ti je skupo, mislim, uzmi džabe, razumeš, ako ti je skupo 5 evra. Ma nije mi, kaže, skupo. Nego ja sam, kaže, ova predavanja plaća 8 evra jedan disk. Jedan disk, jedno predavanje, 8 evra. Rekao, a ko ti je to prodavao? I onda mi on kaže, tog tipa, ja tog tipa znam. On je uzeo, došao od mene predavanja, kao, ali mogu ja ovo da prodam? Rekao, prodaj bato kome god hoćeš. I on je bio u Nemačkoj i prodavao jedno predavanje za 8 evra na jednom disku. I sad 8 predavanja, 8 puta 8, 64 evra. A 15 predavanja, znači 8, 135 evra. I to što je on prodavao za 135 evra, ja prodajem za 5 evra. I on kaže, pa on je meni to prodavao za 8 evra. Ja kažem, pa šta ja s tim da radim, prijatelj, ja sam dao svima da prodaju. I mene ne zanima da li će onda prodaje za 8 ili za 800 evra moje predavanje.